Večeras u Savremenoj obeležavamo kraj dugog, žarkog, svetlog leta i početak mračne, hladne zime. Suština ove noći treba da bude u što više svetlosti, prerušavanja, radosti, čarolije, magije i evo tako svi ovde večeras izgledamo. Obzirom na to da imamo preliminarnu informaciju da će biti više od 200 maski, mislim da će se deca pre svega lepo zabaviti. Ovo je zabava i za roditelje i za decu. Mislim da će se lepo zajedno družiti, ali pre svega mislim da će naučiti nešto novo o ovom prazniku, o Danu bundeva, o tome kako je se Halloween razvijao do danas u praznik koji danas predstavlja kao jedan mainstream praznik koji ceo svet slavi, ali prosto čuju nešto o korenu tog praznika i šta je zapravo značajno i važno. Kad su promenili ime, zvao se Hallows Eve. I pa su ga onda promenili, on već postoji oko 2000 godina. Kelti su ga napravili, to je otprilike to. Ja znam da je noć veštica, da se ljudi obrče u strašne kostime, da današnji dan se sad svi družimo u školi, dolaze drugari i tako. Da je to dan kada... Pa kao ono da se diže mrtvi, da se dižu mrtvi. Nešto tako. Maskirao sam se u bezglavog čoveka. Maskirao sam se jer ja inače svijem gitaru, pa sam odlučio, ima jedan karakter iz crtanja, zove se Koko, i on svira gitaru. I ja rekao, ok, super, ja ne mogu se našminka, možda nešto i za cool. Ja se stvarno divim kako je ispalo, mene je super. Ovo je Ghost Rider. Odlučio sam da budem u ovom kostimu zato što, pa, volim ovaj film, pa sam odlučio da budem ovo. Maskirao sam se u onog ubicu iz filma Vrisak i zato što mi on bio najstrašniji i baš mi se svidelo. Izuzetno sam zadovoljna radom škole i kako moje dete ovoga se razvija i kako doživljava školovanje sad u odnosu na pre. Jer nikad nisam imao baš da proslavim baš Halloween jer to se ovde u Srbiji ne slavi, ali ovo je samo druga prilika. Jer mnogo je lepo, igramo se, tražit ćemo posle neke slatkiše i tako. Sviđa mi se što su organizovali maske, malo zato što nekako kreativno je i to nema i druge škole.